Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo PEP iz Beograda organizovao je okrugli sto u vidu promocije fakulteta u zgradi opštine. Predavanju su prisustvovali predstavnici lokalne uprave, direktor visoke škole, direktori javnih preduzeća, privrednici i poljoprivrednici. Tema okruglog stola je bila predpristupni fondovi Evropske unije kao izvor finansiranja razvoja. Uvodno predavanje je održao vanredni profesor fakulteta dr. Dragan Milošević. Svakako da je cilj svake lokalne samouprave da obezbedi što bolje uslove za obrazovanje svojih budućih studenata. Po evidenciji, dakle, naših društvenih delatnosti, mi svake godine imamo od 500 do 550 novih studenata. Cilj lokalne samouprave jeste da obezbedi što širu lepezu, dakle, i ponudu za buduće studente. Na ovaj način promocijom, dakle, fakulteta i isturenih odeljenja koje dolaze u opštinu Vrbas, koja im je poprilično zanimljiva, do sada, po mojim saznanjima, imamo negde oko 4 otvorena fakulteta u Vrbasu. Pokušavamo da pomognemo studentima i njihovim roditeljima da smanje troškove svog studiranja i želja nam je u budućnosti da isti ti studenti ostanu u Vrbas, dakle da nemamo odliv mladih kadrova i nove radne snage. Visoka škola PEP postoji već 10 godina i pokušava uspešno za sada da sarađuje sa privredom Srbije, sa lokalnom samoupravom i pokušava da poveže teoriju i praksu. Mi imamo dva smera, poslovna ekonomija i preduzetništvo, sa modelom 3 plus 2, dakle 3 godine osnovne studije i 2 godine master studija. Imamo smer financije, bankarstvo i osiguranje sa modelom 4 plus 1, dakle 4 godine osnovne studije i 1 godina master studija. Po završetku prvog dela može se dobiti titula ekonomiste, drugog dela diplomirane ekonomiste i na kraju po završetku pete godine master ekonomiste. Oni koji završe master, koji dobiju titulu master ekonomiste, mogu upisati doktorske studije bilo gde u Srbiji ili Evropi. To znači da je to fakultet koji je samostalna jedinica pa se zove Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Mi pokušavamo da školujemo kadar koji će dobiti potrebne kompetencije za uspešan rad pre svega u privredi ili lokalnoj samoupravi i drugim organizacijama. Dakle, potrebni su nam kadrovi koji će moći uspešno da rade u privrednim organizacijama ili da kadrovi koji će moći samostalno da otvore svoje firme i da ih uspešno vode. Danas je lako otvoriti firmu, ali je teško uspešno voditi firmu koja će moći da posluje u uslovima koji su veoma komplikovani. U tom smislu je smatramo veoma korisno da naše firme, iako smo mi još kandidati za ulazak u Evropsku uniju, naše firme, naše društvene organizacije pokušaju da dobiju neke kredite ili bespovratne sredstva koje daje Evropska unija. Moram da kažem da je tih sredstava sve manje, da je bilo daleko više ranije, ali i dalje postoje, ali ih je vrlo teško i dobiti. Zašto teško dobiti? Zbog toga što su procedure dobijanja tih kredita veoma komplikovane i bez strogo poštovanja papirologije i procedura ti se krediti ili bespovratna sredstva ne mogu dobiti. Jedan od načina da ljudima približimo to kako to uraditi je i danas organizovani okrugli stol koji mi organizujemo već na više mesta. Evo, danas smo došli u Vrbas, centar gde dugo postojimo i gde se nadam da ćemo uspešno, mi imamo veoma uspešnu saradnju sa lokalnom samoupravom, sa privrednicima. Nadamo se da ćemo na ovaj način bar malo pomoći da mogu uspešno da krenu u dobijanje tih ili, kažem, kredita ili bespovratnih sredstava iz Evropske unije. Mi ćemo probati, pored ovih okruglih stolova, da organizujemo i besplatne kreativne radionice, kako za srednjoškolce, tako i za naše studente, sve u cilju da steknu što bolje kompetencije, da mogu biti uspešni u svojim poslovima.
Moje ime je Dragan Milošević, ja sam profesor na Visokoj školi za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo, predajem predmet upravljanja projektima i strategije razvoja, koje su povezane u ovom predavanju, gde je tema predavanja EU fondovi kao izvor finansiranja razvoja Srbije, odnosno da kroz jedno informativno predavanje predstavim šta je ono šta su kao pristupni fondovi dostupni Srbiji i koji su uslovi za konkurisanje na takve fondove. Da je to jedna velika šansa za sve zemlje kandidate, uključujući i za nas, iako su trenutno okolnosti prilično nepovoljne u Evropskoj uniji, ali tu šansu iz naše perspektive svakako treba iskoristiti da bi svoju infrastrukturu, sisteme prilagodili i praktično obezbedili sebi dalje privredni razvoj. To je ono što Evropska zajednica daje sredstva i naravno od kandidata se očekuje da iskoristi sredstva i da praktično napravi jedan pomak kvalitativni u razvoju svoje infrastrukture prvenstveno i da na taj način da podršku u razvoju privrede. S obzirom da su to sredstva koje su jako velike, zemlja kandidat retko kada ima sredstva na raspolaganju, upravo je možda ovo način da kao jedan izvor finansiranja tog razvoja. I to će biti danas tema predavanja, očekujem i pitanja ljudi koji budu došli. Tu bi trebalo da budu prisutni i lokalna samouprava i privrednici, jer se otvaraju i neki pozivi koji su namenjeni privrednicima i poljoprivreda je najavljena. Tako da očekujem i pitanja sa njihove strane i naravno da to bude prostor za možda neke specifične tribine koje su tematski namenjene. Kao jedan zaključak koji bi ja hteo da naglasim, a to je da vreme koje nam je na raspolaganju i sredstva treba iskoristiti, jer to vreme je teško da možemo da nadoknadimo više i naravno sve zemlje koje su to pametno iskoristile u velikoj meri su imale velike prednosti kasnije u razvoju i u procesu pridruživanja kasnije. Time se proces pridruživanja značajno ubrzava i pogotovo ovo možda bude značajno i za lokalni razvoj.